brane nam da kažemo reč, brane nam da iskažemo u javnosti što vi treba da prenosite kakva je situacija u određenom kolektivu na način da bi posle toga oni mogli da izbore zajedno sa svojim koleginicama, kolegama, jedan dostojanstven život i dostojanstven standard. Ja lično ne očekujem nikakve odgovore od državnih organa, jer je ovo deja vu već. Samo se plašim da slučajno im ne padne na pamet da možda organizuju neke radne ili sindikalne logore, da ovu gomilu predsednika sindikalnih organizacija smeste tamo. I zbog tih razloga niko od nas, pre svega ova generacija koja ovog trenutka se zove sindikalni aktivista, sindikalni funkcioner, nema pravo da ćuti ni na jedan pojedinačan slučaj progona, šikaniranja, mobingovanja, oduzimanja i lišavanja osnovnoga, to je pravo na rad. Optužuju se da su kršili neka prava na rad, da su kršili nekakav kodeks ponašanja koga nema u zakonu. Zbog toga će naša centrala Dijani pružiti, osim moralne podrške, a ovo je početak, a davali smo podršku i u periodu kad ste svi štrajkovali u RGZ-u, i pravnu pomoć, ali svakako i finansijsku pomoć, jer treba ovo izdržati. Kao što Čedanka reče, neće nas obeshrabriti, neće nas uplašiti, mi ćemo nastaviti zajedno sa vama, koji isto imate jednu obavezu, a to je da informišete javnost u potpunosti o tome šta se dešava u ovom društvu, da informišemo i da prekinemo jedan trend ovakvog ponašanja prema onima koji predstavljaju radnike Srbije. Ovo nije samo zastrašivanje sindikalaca, ovo je zastrašivanje onih koje mi predstavljamo.